Dobar dan i dobro nam došao i evo ti mene prvo pitaš je li sve ok, ja moram ti kažem da je srce puno, ja sam emisiju počela sa odbojkašicom. Evo, pre svega dobar dan, ja veliki pozdrav i tebi i svim gledalcima. Ja bih javno iskoristio da im još jednom čestitam na ovako jednom velikom uspehu. Ja mislim da su ovoga puta naše odbojkašice, sportkinje, da kažem, još jedno najbolji mogući način pre svega reprezentovali našu zemlju i mislim da je sport stvarno u tom pogledu izuzetno važan. Koliko god mi htjeli ili ne, mislim da su sportisti stvarno jedna, ajde kažemo, lepa slika Srbije. Pa u mnogim situacijama i najlepša slika Srbije. Kada su odbojkašice u pitanju, one su nekako baš, ja sam upotrebila taj naziv koji je Beogradski sindikat negdje lansirao, diskretni heroji. Oni za razliku od vas, fudbal je najvažnija sporedna stvar na svetu. I oko fudbala se vrti puno emocija, ali puno para. A ovdje je nekako manji interes, a čini mi se da je suštinski sport nekako mnogo jači. Bez ideje da sad nešto loše mislim, ali ove devojke su stvarno genijalne. Pa dobro, ja mislim da smo mi još jednom pokazali da smo kao nacija pre svega izuzetno talentovane. Kako nismo? Nije bitno sada da li je to, da kažem, neki individualni kolektivni sport. Mi smo u ovim kolektivnim sportovima pokazali da smo možda među najtalentovanijim nacijama na svetu. Tako da, mene ništa ne iznenađuje jer toliko ima dobrih talenata u bilo kom sportu u Srbiji, da je samo stvar jednog dobrog rada, dobre organizacije i do uspeha ćemo mi uvijek doći. Jer stvarno, iako smo mi populacijalno vrlo mala zemlja, oko 7 miliona ljudi, mislim da je stvarno za svaku pohvalu da imamo, da kažem, ovakve sportiste i da prave ovakve rezultate i da najbolji mogući način, da kažem, uveseljavaju negde naš narod. Jer ono što su one imali ovakvu podršku i mislim da je to stvarno igrati tako dobro na takvom nivou i pobediti jedan Brazil u finalu, mislim da... A Brazilu sam i htjela sa tobom. Pre nego što odemo na ovu grupu što si pogodio i da mi sad da mi malo kaže šta će da mi bude u budućnosti, da te pitam odakle ti to treće oko, šalim se. Moram da njima sam isto rekla, jednom prilikom sam bila u Brazilu i čini mi se da je Brazil čak više u Riju duž plaže, 24 sata se igra odbojka ili fudbal sa nogom preko mreže. I sad pazi, u tolikoj zemlji one uspeju 3-0 Brazil. Čeka i vas nešto slično. Pa, Brazilici su poznati, ja kažem, evo, daj Bože da se to negde pretoči na fudbalski teren, ovakvi rezultati kao što su oni, na primjer, imali protiv Brazila, da bude i za nas. Sigurno da kažem, s te strane Brazilici imaju prednost, njih je 200-220 miliona, jedna ogromna zemlja. Oni su stvarno isto tako možda najtalentovane nacije što se tih timskih sportova tiče, jer gotovo na svakoj plaži u Brazilu, ja sam bio, ne znam, od Recife, a gore do Rio de Janeiro, to je, ja mislim, 24 sata, možda par sati noću jedno, a možda i noću igraju. Tako da je to, kad sedete onako kod turista, pa kad ih posmatrate, vidite jednostavno ljudi koji, da kažem, i nisu negde profesionalci, da bi svako od njih gotovo mogo da igra na nekom vrhunskom nivou, toliko su talentovani. Tako da, sigurno da nas očekuju jedan Brazil koji je... Čekaj, vas Brazil, lepo ste pevali po slučajonici, dajte Brazil da se igramo, tako da ovo što smo vidjeli sinoć, daj Bože samo da bude... Pa jesu oni možda negdje na papiru favoriti, ako tako pogledamo, ali fudbal je takav sport da mnogo... Da kažem, mnogo toga odlučuje neki trenutak, možda utakmica. Mislim da smo mi stvarno jedna ozbiljna reprezentacija u ovom trenutku da... Ljubim, te da koncentriš ovo? Pa ne, stvarno uvijek se, evo, sad se naježim kad se sjetim ovih trenutaka, stvarno divno. Ja mislim da to sport samo može donese, vjerovatno i našim odbojkašicama kada pobedite, ja mislim da to je, teško je to opisati. Jednostavno mora da doživite da bi negde, ajde da kažem, bili onako totalno ispunjeni sportski kad napravite jedan takav rezultat, kad pre svega uradite nešto, ja kažem, ja sam kao igrač na primjeru u stranstvu, dugo sam bio pa sam igrao, mnogo trofeja osvojio, ali uvijek kad napravite nešto za svoju zemlju, mislim da je to stvarno nešto posebno. Moram da te pitam, a ćeš da krenem pravo u glavu? Dakle, rekao, kako će uspjeti da pogodiš ovu grupu? Kako? Ne, Pixi mi je nazvao Baba Vanga. Baba Vanga, da. Ali ne, mislim, bilo je to sasvim slučajno. Bili smo na, mogu da kažem, na areni. Naprimjer, pred to izvlačenje, ja sam bio gost zajedno sa Rankom Stojićem, koji je gotovo stalni komentator tamo. I... I tako, ja sam i, da kažem, u toj uvodnom delu emisije rekao da bi od te A grupe najbolji za nas bili Mađari. Negde sam se setio onih utakmica kada smo ih lako pobedili jednom 7-1 u Mađarskoj. Ja sam tada igrao i Pixi i svi ti igrači te generacije. I dobili smo ih u Beogradu posle toga 5-0. Mislim, tada smo odšli na evropsko prvenstvo. I negde mi je to prošlo da bi oni od te A grupe nekako nama najviše, onako da kažemo, sportski po znacima nama da legli da možemo da igramo protiv njih i da budemo uspešni.
I onda Ranko Stojić je tipovao na Belgiju, ja sam tipovao na Mađarsku i prvo je došla Mađarska. Jednostavno, ja mislim da se počelo sasvim slučajno, neko kroz šalu neku. Dobro. Ali onda kad smo mi izvučeni iz te trećeg šešira, ja sam rekao ne sam Ukrajina. Jer nekako opet kažem, Ukrajina nije neka, da kažem, zemlja, pokazali su tu neke rezultati u prošlosti da nam ako ne leže. I ja sam rekao ne Ukrajina, ali ja mislim da će doći Crna Gora. I Ranko, kad su izvukli Crnu Goru, on imao čovjek, šta ti je danas? I ja kažem, nešto mi je krenulo, rekao, nemam pojma. Ali najinteresantnije, iskreno, kad sam negdje logikom išli, vidjeli smo sve naše komšine, ne znam, Mađari, pa Crnogorci. E sad, u tom četvrtom šeširu su bili samo Makedonci i Bugari. Dobro. I Ranko kaže, Severna Makedonija, ja kažem, Bugarska 100%. I tako sam pogodio sve protivnike, ali kažem, više je to bila neka šala nego neka moja intuicija u tom trenutku. A ti misliš da te nećemo zvati sad pred taj glas? Sad će sve oči biti uprte u tebe. Dobro, malo se šali, zove me Pixi i kaže, znaš, ali stvarno je tako bilo, ja kažem, Ranko, ne znam, i Goran Svilar koji je tamo bio voditelj, oni kažu, ne mogu da verujem kao daš, šta ti je danas, mogu sam da odigram neki loto ili nešto, verovatno bih pogodio. Ali, hvala Bogu, mislim da smo dobili stvarno dobru grupu. Eto, kad pogledam ove ideje kako se raduju na tako velikim takmičenjima, ne mogu da zamisli da Srbija već 22 godine nije igrala evropsko prvenstvo u futbalu, što je, da mi je neko tada rekao, te 2000. godine kad smo zadnji put kao Pixi, sada je selektor, ili ja, ili Đorović koji smo u stručnom štabu, kao igrače tada igrali, da mi je neko rekao da Srbija neće 22 ili 24 godine igrati evropsko prvenstvo, ja bih rekao da to jednostavno onako nemoguće. Ali ja se nadam stvarno da će i Dragan Stojković Pixi nastaviti da kažem svoj rad u savezu, jer to je negde garancija nekih naših novih uspjeha, možemo tako da kažemo, stabilnost i da nastavimo, smo izuzetno dobro počeli. Evropsko prvenstvo, vidjeli ste, bili smo prvi u Ligi nacija, da kažem, sve ide onako kako treba, stvarno fantastični rezultati, fantastična igra, stvarno mislim da imamo sada jedan ozbiljan tim koji, ja se nadam, će biti onako konkurentan, baš onako pravo fudbalski na ovom svjetskom prvenstvu i da ćemo uspjeti stvarno da još da donesemo mnogo radosti našem narodu. Selektor je ovog vikenda bio u Italiji. Onako super je kad vidiš koliko zapravo naših imena igra. I generalno i Mitrović je juče postigao u Engleskoj gol, Vlahović je uspeo. Pa mi najviše igrača trenutno stvarno imamo u Italiji. U Italiji? Da, u italijanskih klubovima najviše naših reprezentativaca igra trenutno. I normalno da je naš selektor iskoristio negdje tu priliku da gleda taj derbi u Torinu. Praktično imali smo 5 igrača na terenu, pola reprezentacije. Je tamo, pa da, to su sve komentari. Od ostalih igrača koji igraju u Veroni, od Ilića Lazovića do Sergeja Milinković-Savića koji je u Laciju. Stvarno mnogo igrača, da kažem, imamo trenutno u Italiji, u Fiorentini, od Luka Jović, Milenković, Terzić, svi su tamo. Tako da stvarno jedna plejada ozbiljnih profesionalaca, igrača koji su po meni negde u najboljim fudbalskim godinama, koji ozbiljan kvalitet donose našoj igri. I stvarno je bilo, eto i tu utakmicu dobro gledati. Na kraju je Vlahović svojim golom opet rešio. Nažalost, Milinković-Savić, ovaj Vanja, je bio na golu, ali branio fenomenalno. Stvarno to, kako je on branio tu utakmicu, za svaku pohvalu, stvarno nalazi u odličnoj formi, što je svako izuzetno važno i za reprezentaciju Srbije. Ali, kažem, daj Bože samo da naše reprezentacije, ono što ja kažem, da budu samo zdravi, jer da se niko ne povredi ovih mjesec dana do početka svjetskog prvenstva, jer mislim da je to izuzetno važno. Mitrović ima jednu malu povredu, ali hvala Bogu vratio se sa golom opet, iako nisu pobjedili, odigrali su 2-2, ali mislim da je to važno na psihološkom planu da on posle povrede se vrati. Luka Jović je tako dao gol, tako da mislim da naši igrači dobro igraju, što je negde garancija, negde da ćemo imati stvarno jedno dobro svjetsko prvenstvo. Ja se nadam pre svega da iz utakmice u utakmicu onako idemo da prođemo grupu, što je izuzetno važno. Posle ta faza eliminacija vidjet ćemo ko će nam biti protivnik. Moram da te pitam i za Luku. O tome smo pričali malo i sa Predragom Bijatovićem. Posle baš bolnog iskustva u Realu, nekako selektor je, vi ste doneli odluku. Ko je rekao, ajde da pomognemo ovog dečku? Ajde da ga vratimo. Pa dobro, mislim da je on vrlo mlad došao u Real. Mislim da je to možda negde otežavajuća okolnost. Tako, bila neka otežavajuća okolnost. Izuzetno mnogo plaćen u tom trenutku. Iako znam, mnogo sam razgovarao sa Lukom, iako znam da je on imao stvarno u tom trenutku možda 3 najbolje ponude, ne znam, Bayern, Barcelona, Real. Stvarno? Jednostavno, on izabrao Real misleći da je tamo, ajde kažem, ima najveću šansu da dostigne ono što je on negde želeo u tom trenutku. Ali neke stvari se, mislim, nisu poklopile. Jednostavno, od prvog trenutka kada došao u Real i mislim da je negde platio ceh tim nekim prevelikim očekivanjem, možemo tako da kažem. A moram da te pitam i drugu stvar. Evo, malo pre smo pričali sa Anjom Spasijević u trenutku, sad je to već
prošla tema, ona je iz reprezentacije izašla zbog zapravo lošeg odnosa sa selektorom. Koliko ima tih ljudskih stvari koje koče? Kad neko nekom ne legne ljudski i onda ne može da prevaziđe prosto, je li ima i toga? Možda ne u Lukinom slučaju. Pa ja moram stvarno da pohvalim, eto ja sam i pre toga radio u Savezu, sada sam radio, sarađivao sam sa mnogim igračima, ali kakva je trenutna atmosfera, to je za svaku pohvalu. To se vidi i kad gledate ove devojke, to se vidi. Mislim da je to mnogo važno, taj neki timski duh koji postoji, mislim da je to u futbolu to možda još izraženije, zato što nas ima još više i njih je obično 25, 6, 7 igrača, može da igra samo od početka 11, ali svi oni dišu, da kažemo, kao jedan. Jer u principu i naš selektor im daje dosta šansu, rotira negde i ima maksimalno probleme u bilo koga od njih. Zavisi od utakmice do utakmice i oni su to mnogo puta opravdali najbolji mogući način. Ali očigledno je i do selektora. Kao što smo juče videli Italijana, kom je srce ovoliko i koji je jako harizmatičan, pričam kada su... Mi sve vreme imamo fantastične futbolere i velike futbolske zvezde, ali tek sada su se neke stvari složile na način na koji mi smo očekivali. Pa dobro, mi se moramo složiti da je... U ovom slučaju u futbolu Dragan Stojković sigurno je jedna ogromna ličnost, veliki lider. Kako radite vas dvojica? Kako radite vas dvojica? Pa imamo super saradnju. Ja znam kad sam prvi dan, kad sam došao u Savez, on mi je to tada rekao, ja sam nešto razgovarao i kaže najvažnija atmosfera. I stvarno jeste. Mislim, ja sam imao sreću sa mnogim tim stimcam. Ja sam im bio selektor. Sećamo se, pričali smo o tome. Mnogi tim ovdje sada u Arepstaciji. Mnogi vam sam bio i kada sam bio VD selektora reprezentacije, mnogi vam sam bio, da kažem, selektor, znam ih sve, gotovo većinu njih, sam znao u tom trenutku i onda meni je to bilo lako da, jer znam momke i karakterno ovako, da kažem, pre svega njihove ljudske osobine i mislim da stvarno imamo, ajde da kažemo, veliku grupu igrača koji su onako svi super momci, maksimalno veliki profesionalci, svesni su kada dolaze u Srbiju da hoće da daju maksimum, a normalno mislim da je to negde selektor uklopio najbolji mogući način, oni znaju neka pravila koja se poštuju. Mislim da stvarno funkcioniše sve onako kako se samo zapoželiti može. I ja se nadam iskreno, negdje kucemo drvo, da ćemo tako nastaviti. Mislim da je to izuzetno važno za nas i mislim da su oni svjesni stvarno da je ovo jedna dobra šansa za sve njih, da se pokaže najbolje mogućem svjetlu. Igraju ti, ne znam, protiv Brazila, koja je jedna velika, možda da kažem, jedna od glavnih favorita za osvajanje svjetskog prvenstva, a posle imamo taj Kamerun, pa imamo tu Švajcarsku. Ja kažem, uvek se dine tenzija kada dođe do tih nekih, zato što smo tada imali problem. Neki igrači koji su, da kažem, albanske nacionalnosti pa igraju za... Sećamo se dobro. Za Švajcarsku. Ja kažem, pre svega to treba gledati sportski i vratiti na terenu. Onako rezultatski, sportski, negdje gledati da se ostane sa strane negdje te, ajde da kažem, priče koje nekad nemaju veze ni sa sportom. Ti misliš da će to biti moguće? Pa ja mislim da hoće. Poznajući ove momke, mislim da hoće da su oni maksimalno fokusirati na ono što je teren. Kad se okupljate, Ljubinko, da sve oči su uprte, ti kad pogledaš nema reklamnog bloka u kom se ne nalaze momci i selektor i sve je toliko nekako mesec dana pred početak, već uprto kada su nade, očekivanja i želje pred taj kat. Pa malo pre si rekla, ja mislim da je stvarno futbol ne samo, da kažem, sport, nego jedan ozbiljan biznis. Toga su svesna i FIFA i svi ovi ljudi koji organizuju svjetsko prvenstvo i... Evo već, da kažem, koliki interes već od sljedećeg svjetskog prvenstva, mi umjesto 32 imat ćemo 48 reprezentacija u Americi, Kanadi i Meksiku, ja mislim, za 4 godine. Tako da, mnogo ljudi žive od futbala, negdje oko 500 miliona ljudi samo direktno od futbala živi. 500 miliona ljudi živi od direktno. Direktno od futbala, da ne kažem uvijek koji žive indirektno. Znači da je to jedan stvarno ozbiljan biznis, možemo da kažemo, i sigurno da i u Srbiji, kaže, mnogo ljudi žive od futbola, iako većina naših reprezentativaca igra u inostranstvu, ali mi se negdje okupljamo polovinom novembra, vrlo su kratke pripreme, jer igrači praktično dolaze svi iz prvenstva. Znači, ono ranije je bilo, završi se prvenstvo, pa imate neki mali odmor, pa onda nastavite pripreme. Ovoga puta, da kažem, svi će doći onako pravo iz prvenstva, neki sa 4-5 dana može priprema, mi ćemo imati možda 10 dana, jer tek mi igramo 24. A ovi koji igraju već 20. Oni će možda imati 5-6 dana. Tako da, polovinu novembra se okupljamo i odmah putujemo za Bahrajin, igrat ćemo tamo jednu prijateljsku utakmicu i posle toga, par dana pred utakmicu, pošto je, ajde, može kaže i brodom da se ide od Bahrajina do Dohe, tako da ćemo posle toga ići u Dohu i nadam se to da
da najbolji mogući način, ako nam je Brazil prvi protivnik, da počnemo to svetsko prvenstvo. Ja mislim da ćete početi u velikom stilu, pa kako god to bude rešeno rezultatski, ali sigurno sam da vam je svima srce ovoliko, jer nikad... Pa eto, igrač su tražili Brazil i dobili su Brazil. Tako da sad gledajte, pazite što želite i vrlo se dobro koncentrišete, imajući još u vidu tvoje proročke sposobnosti. Neću da pitan koji ćemo biti u grupi. Pa dobro, ja mislim da je nama cilj da bude stvarno među prve dve reprezentacije. Mislim da je to realno negde. Sigurno. Ja volim da budem objektivan i opet ću reći da je Brazil možda, da kažem, negde na papiru i favorit, realno gledano. Mislim da će oni sa manje ili više teškoća proći grupu, ali bih ja volio negde da im mi, ako je moguće na početku, zagorčamo, da kažem, negde život, ako je to moguće, da moraju posle da igraju maksimalno i protiv Kameruna i protiv Švajcarske, što bi nama izuzetno mnogo odgovaralo, ali kažem, dobro je što igramo prvu utakmicu protiv njih. Imamo mi igrače koji, jer mislim, ako se negde i Brazilu oduzme ta lopta, nešto slično kao što smo radili u Portugalu na fenomenalan način, da možemo da im napravimo ozbiljan problem. Jesu oni po meni ofanzivno izuzetno kvalitetni, ali mislim da naši igrači imaju taj, ajde kažem, fudbalski mentalitet, tu neku čaroliju koja stvarno su mnogi u vrhunskoj formi, ozbiljni fudbalski, ajde kažem, majstori, i da ćemo naći soluciju napred da postignemo gol. Jer gotovo, retko koja utakmica je prošla da mi nismo postigli gol, tako da nadam se ćemo i Brazilu barem dati gol ili jedan ili dva. Gol, ali uzdamo se u momke i u timski duh i u ideju da taj Katar obećava i na nivou organizacije i svega što se tamo dešava. A s druge strane, ja mislim da će oči nacije sportski biti uprte u utakmicu sa Brazilom, a svim srcem u utakmicu sa Švajcarskoj. Tako da vi budite hladne glave, a mi ćemo biti ovolikog srca, pa to je to. Pa da će Bog, ja kažem, da će Bog da bude sve dobro stvarno i... Ja se nadam, mislim da, gledajući ono što smo da sada uradili, poznajući sve to što čini našu reprezentaciju trenutno u ovom trenutku, mislim da stvarno imamo velike šanse da napravimo tamo dobre stvari. Normalno, ja kažem, nema šampiona bez sreće ili morati malo te sportske sreće imati, ali ona pre svega se vrati najbolji mogući način ako, da kažem, pošteno radite svoj posao i dajete svoj maksimum. Tako da, ja se nadam da će sve biti dobro i ubeđen sam u stvari da u ovom trenutku stvarno imamo jednu ozbiljnu reprezentaciju koja može da napravi, da kažem, ozbiljne rezultate i ja verujem da će stvarno tako i biti. Da te pitam, kad razmišljamo o tom negde najznačajnijem sportskom mestu u Beogradu posle povratka, to jeste taj balkon kod Skupštine, kad su u poslednji put futboleri bili? Pa, mi nismo bili, bili su možda zadnje kad su bili svetski prvaci u 20. Mnogi od ovih momaka koji su sad isto, nekoliko njih. Mislim da je to stvarno jedan poseban osjećaj, gledajući te proslave, gledajući tu podršku od strane naroda. Mislim da je to stvarno predivno. Bilo bi lepo. Bilo bi. Ja kažem, ne znam, nije lako to zamisliti, ali ja bih stvarno, bilo bi fenomenalno kad bi se to desilo. Ne može čovjek ništa da obeća, stvarno ima mnogo reprezentacija koje su, da kažem, vrhunske, koje igraju ozbiljan fudbal, ja mislim. Ali opet kažem, ako... U ovom trenutku mislim da je nama mnogo bitno da mi samo prođemo grupu, a kada dođe ta eliminaciona faza, mislim da ćemo biti spremni da igramo protiv bilo koga. Mislim da idemo na grupu Portugala i opet može da se desi da igramo kao što je bilo zadnji put u Lisabonu protiv njih, ali mislim da je pre svega važno ove tri utakmice da to prođemo onako kako treba. Dobro, ja sam već sad negde čula šta bi mogla da se desi, pa ću baš da pratim i da Bože zdravlja sljedeći put posle... svega ovog, kako si lepo rekao. Puno sreće i hvala ti što si uvek genijalan sagovornik i što si tu da odgovoriš na sve ono što nekako i o čemu razmišljamo i čemu stremimo. Tako da, pozdravim momke. Ako se bavite nekim poslom, stvarno morate imati ambicije. Ja mislim da ova generacija negde je fudbalski onako i ljudski sazrela, da opet može da donese jedan pravi rezultat. E sad opet kažem, potrebno je te malo sportske sreće, jer bez toga se kao i u životu ne može, ali pre svega tu sreću treba zaslužiti i ja mislim da ovi momci stvarno na pravom putu vođeni na jedan fenomenal način od strane našeg selektora i mislim da će tih 26 igrača koji biti izabrani stvarno dati svoj maksimum da još jedno na najbolji mogući način predstavimo našu zemlju i gledajući na primjer ove neke snimke, tu radost, mislim da to stvarno samo sport onako može da vam donese najbolji mogući način i da pre svega obradujemo naciju, da kažem pre svega dobrim igrama, jednom poštenom igrom, da ćemo dati svoj maksimum. A vidit ćemo kakav će krajnji rezultat biti. Hvala ti puno. Srećan put i pozdravimo. Sve najbolje. Hvala puno.